što sam jeste, brate. Koja baza? To ona baza što da sam ja. Oni čekaj, tu je moj brod, tu je moj brod, tu je moj brod. Stani, ne pucaj. Evo, nećeš. Tu onaj moj brod. Ako nije nestao, to je ona baza koju sam juče. A ne, ide kurac, bre. Vidio, gasi se, jebem ti. Moje moj to povudeo. Ovo će dubio. Jes, to na baza juče što sam. Evo ga moj brod. To desi, bre. Ne vezu, obeležit ću. Dobre, dola. Ne, nego sam juče slabo došao našu bazu, sleteo i otvorio njihovu bazu i unutra me čekao ovaj... Unutra me čekao... Turret, vrat. I ubio. A i nisam obeležio. Samo ti reci koje turret kreće. Tek sam dodanje moj brod. Dobre, dobra. Da li imaš baterija? Aaa, nema, na ovom nema, aaa, kurčinu, znači mora se nositi. Neka, ovo će ostati. Ja mislim da je potencija, nisam da se... Ne vezi, ma ne vezi, ne postane, raspala. Samo ne pogodiš moj brod, molim. Ne, vidim zeleni signal, šta je bre ovo je. Mamu ti jebem bre, pošle, pustim, ubedim, pička, materim. Oni šta je bre, pičke, govno je. Straši bre, sve municije, atama nišema, puni bre. Gde je sam minigun, a? Gde je sam minigun, mamu ti je. Kupičku materiju. Znači nisam isključio bateriju. Nećemo ništa biti. Nega i mislim da ne briše kad je baterija ugašena. Briše? Ne, nije ugašena, nego ispražena sam. Goma, osveta sita. Ispod se mi. Piču samo pravo. Ništa, ja imam informacije. To da. To, samo da najdem tu bazu, Vlado, evo, dobre. Znate, mi smo uništili sad, danas, tri baze, evo. Ostavljamo da uništili.